60 dobrovoljaca iz Niša članovi su dva vatrogasna društva Najs i Jedinstvo. U slučajevima vanredne situacije, kada zatreba, oni se stavljaju na raspolaganje gradskom štabu za vanredne situacije i priključuju se vatrogasno-spasilačkoj brigadi. Ispred gradske kuće u Nišu održana je njihova smotra. Jako je važno da grad Niš sa gotovo 300.000 stanovnika ima dobrovoljna vatrogasna društva. U ovom trenutku ih imamo dva sa 60 ljudi i to je jedna vrsta sigurnosti da u svakom trenutku kada proglasimo vanrednu situaciju možemo da računamo na dobrovoljce. A mnogo puta je do sad praksa pokazala da su nam upravo dobrovoljci jako važni kada se dogodi neka elementarna nepogoda. Naravno uz naše tradicionalne snage, vojsku, policiju, Crveni krst, hitnu pomoć i druge subjekte, ali jako je lepo da danas vidite motivisane ljude da pripadaju ovim društvima. Dobrovoljni vatrogasci kažu da su ih u ova dva društva odveli humanitarni motivi, odnosno želja da pomognu onda kada je najpotrebnije. Da bi neko bio dobrovoljni vatrogasac, treba da ima prvo dobru volju, da želi, da voli to, da pomaže ljudima u nevolji kada su poplave, požari i ostale vanredne situacije. Prvo i osnovno je to. Najviše iz humanitarnih razloga, zbog ljudi koji su u nevolji, da im se pomogne. Matejac ima veliku površinu, tu je i Matejac, Donji Matejac, Kamenica, Brenica. Moj motiv da se prijavim ovom društvu je pomoć ljudima u nevolji. Vatrena stihija i vodena stihija, svakom je potrebna pomoć u takvim situacijama i moj motiv je samo pomoć ljudima. Ovi vatrogasci do sada nisu imali priliku da reaguju u vanrednim situacijama, ali kažu da su potpuno spremni da priskoče u pomoć kada to bude potrebno. Inače, prvo dobrovoljno vatrogasno društvo u Nišu osnovano je još davne 1933. godine.